bom. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. E de Lima, Paulo? Marco. Yuri. Qual é a Blizz? Imam ja još jednu. Beži sunza, Njemci. Tri. To će našu... Ne, ovo izađe. Ovo izađe. Nisam siguran, ovo je bliža njihova, imamo jedan. Ako i taj jedan imamo. Što, je ovo dva? To nisam siguran. Ne imamo. Kako ne imamo? Možda sad. Sad imamo... Sad imamo jedan. Ne, ništa, ovo mora se meriti. Mikice, dođi viš ti, molim. A ovo sve mora se meriti, bukvalno. Ne, ove tri su sporne. Ova ništa. Koja je bliža? Ova ništa i ova ništa, moja. Tvoja je. Prava je bliža. Ne možeš tako, morat ćeš. A, na prste ćemo. Bliža. Ona je bliža. Ona je bliža. Gledaj ovu za dva. Imamo jedan. Ispravi nogu. Jedan. Ta ne bliže. Dva ne bliže nas. Ali bilo je gusto. Mića. Volim to. Da, ja ovdje ogorim. Volim podrušku. Slaba. Dobro. Ova je idealna. U, ovo je idealna. Nije idealna, ali idealna. Idealna, tako se zove. Za prvo idealna. Ajde, lije. Bravo. Braćo. Joj, malo je samo gaseš. Bliži, u svakom smislu. Bliži on. Da, da. Uf. Nije, sad nije. Nije. A? Nije, nije. Siguran rodni? Nisu, nisu. Ovo ti je noga cela. Ovo je jaka. Lagano. Ništa. Bravo, Zolandro. Ovo ovdje, gledaj što ti kuhinu. Uf, da je udarila na sadila, moga bi mi stala. Da, da je otišla tamo. Hajde, jebi. Imamo... Šta se stisao? Ne znam. Biće, a? Neće. Vidi gurnija. Bravo! Ništa ti, moj Ivane, ne igraš ovdje. A u jebo, majko. Ti se ovdje ne pitaš ništa, burazer. Ništa. 3-0. Ti se ovdje baš ništa ne pitaš. 3-0. Hajde! Baš 4-0. Ništa. Ti se pitaš koliko košulje u gaći kad se trpa, kunem ti se. Pa nisam nego... Sve što... Guzo vrlo mimo. 4. Ja, udari prstom jebom majku, pičku. On igri. Može ponaš, ako si... Samo ovo. Ide ponovno. Bravo, Zola. Ova, ja ću nego plehavi gledati. Opet Zola igraš. Zašto? Ajde. E, ova je dobra, bravo, Zoki. Dobra. A, ode, ode. Ode, bolje. Ajde, Rodin. Kako ode ovako? Ajde, Rodin. Jaka. Jaka, isto. Ali bliži smo, ajde. Ajde, Filipe. He. Da. Ali nije puno. Evo, ajde. Bravo, stavite, ovo je prva koja je valjala. Vrati. Pa pravo. Bravo, majsko, zalijepi, zalijepi! Ovo su bodo, 100%. Izađe? Nije. Bravo, ići. Bravo, ne. Bliži ja. Igraš, doktore. Ti igraš, Ivke, doktor, ajde. Jebote za... Za malo, ali jeste. Bukvalno za malo. Ovo ti je doktor Stefan Radić. 5-0. Tako me možete prozvati. 6-0. Tako me možete prozvati. Niz basamac. Ma igrao i sinoć prvi put. Izgubili 21-14. 6-0. Spora. Ali nije, da. Neće ona. Vidi gdje je stala.
Zola Lola. Bravo Tolanderu. Ali ode. Koje pravce imaju, ovo se sve promenilo. Evo ovaj je odlično. Ali ne, prošlo. Okolo. Ali bliži je Tigr. Dobro, bliži je. Može i nije, ali... Gdje nisi? Nisi. Da. Realno ovo? Da. Vidi, još ide. Evo, još ide. Udruž. Ovo sve odlično. Spara. Jak je sve nekako? Bravo. Dobro. Bravo. Dobro, dobro. Bravo. Bravo, sir. Ajde. Bravo, Ivane. Bliži ja. Nisi, gurnut ćemo još. A? Ko je bliži? Ovi. Ti, ajde. Jedan, ajde. Koliko je? Jedan. Šest. Sedam. Evo da gurnuš svoju. Ja igram, čekaj. Imate jedan. Ja, sedam nula. Drži, rodni. Da smo gledali imati pisu. Dobro je Filip bacio sad. Koliko je prošlo? 7-0, daj ovo, ajde. Još mi nije prošlo, vuk samotnjak sam ostao. Bravo, Ivke. O, druži. Dani danas ostao velo. Dobro. Reke teku prema moru. Pa dobro, odbrana za jedan pojem. Odbrana, dobro, da. Bravo, bravo. Joj. Bravo, Filip, ništa, bravo. Dobro, odbranili ste sigurni. Ajde, Zola. 3-4 pojem. Ajde. Jedino ako Zola ne napravi karambol tamo. Ova nije loša. Kratka, 8-0. Jasno. Evo je. Kako čovjek baci prvu ljevojte. Slaba. I ja još jednu. Ima on još jednu. Osam nula. A nisi još? A? Možda ja to ocijem. Dobro, ako treba to odsjediti. Gdje je odavdješ, hiljada? To je tvoje. Kod mene. A? Kod mene. Bra. Čem približiti ovu? Je li bliža ova sad plava? Da, da. Od naša, je li tako? Bliža njihova? Bliža. Da, da, bliža naša. Njihova. Od te jedne imamo po polu, druže. Ovo je tvoje, ovo je pola. Plava je bliža, tako? Ono stavim žep kod tebe i ovo je pola. Ko je bliži? Mi. A jest. Jest? Više ne. Ajde, Zola. Jao, majko moja. Nemoš ovdje lijevo. On igra levom rukom i to je. Bravo za ovu, Zola. Bravo. A jeba, majko, ide da je dirno. 9-0, ja ću. Udari. Pojede nisi, udari. Ovo ide u naš. Ne ide, kurac. Ovo ide u naš. Ti je sreći. Ispala. Jedan imate. Ne, ne, stani, stani. 9-0, čekaj bre. 9-0. 10. 10-0. Desno. Ne, ovo je dalje. Da, da. Ne. Jebik. Juče smo čak dobro, koliko smo? 14. 14, 15, tako daš. 13, 15. Kako ih ide, svaka im ide ovakva. Svidio Januši. Imaju magnete, kraj. Imaju magnete, Januši. Sve im ide ovako. Imaj magnete.
E samo da gurnem, neće, ode. Šta gađa uopće, direkt bolje da im... Možete hvaljati na blizu. Gađaj direkt u njihovu zonu. Pogodiš, pogodiš. Ništa. 11-0. Dvanaest-nula. Stićemo mi ovu 100%. Jaka, a? Mi. 13. 13. Koji ti zen ti imaš od 4-0, ja ne znam. Dobro, izvini, za 13-0 zadnju sam okolo gađa zen. Znam, samo opet ti kažem. Puši kurad, baš ti. Sad ćemo, 100%. Sad je naše, vjeruj. Sad je naše. Sad je naše. Bilo je 9-1 juče. Samo da ovaj opet ne bi centimetar uz nju. Jak. Gledaj ovo, momente, Miće. Odlično. Da. Bravo, majstore. Znači, ti si... O, to je od šobe, a? Hoćeš meni pritisak da ostane? A ti je rodni jebote. Daj ju još za češi malo. Da je pogureš? Ma da. Slaba. Ništa, nema snage ovo. Gledaj sad Zoki kad napravi kupu salatu šopsku. 13-1 imate, ajde. Gledaj sad jedna nema celo salata. Nema. Ajde, bravo. Nema čega, nema. Bravo, Zoka. Odlična. Jel realno ovo? Izašla. Daj, care, pa nisam retardiran, jebote. Šta pričaš? Bravo. Bravo. Bravo, Zolimire, majstore. Imaš ovu. Imamo dva. Gledaj što gađa. Da mu lupi pola sati. Opa. Gledaj kako to ide. Bravo. 13-3. 13-3. Sad krećemo mi. Vi igrate. Nema sad više, nema zjebanci. Kajem desetak poena. A moraš pusti to. To je puno da im dam. Hajde. Deset poena razli. Jel se desilo ikada pobjedi neko na ovakvu razliku? 33. To ti je isto. To je 33. Još gore izgubio 17-7. A još gore, treba ti 4. Dobro. Čekaj, čekaj, vidi. Šta znam ti? Čekaj, čekaj. Neko da vidi da nije duža vaš. Ajde, Zoki. Kako ona odje meni od asfalta. Znači. Prelazi. 14-3 imamo. Kako mi odje desno, što ne bila. Umorio sam se, punam ti se. Od hodanja. Vidi gurni njegovu. 14-3. Daj Belu. Ide.